Vaša osnovna poruka je da se sačuva reka. Zbog čega vi procenjujete da će reka biti ugrožena? Pa procenjujemo da će reka biti ugrožena tako što investitor koji treba da sagradi malu hidroelektranu, tu reku treba da strpa u cev dužine od 3 km. Da napomenem da je to samo jedna građevinska dozvola, a da u Toplom dolu ima ukupno 6 lokacija. Ako bude prošla ova jedna dozvola, proći će svih 6, nestaće Toplodolska reka u cevima, neće više postojati. Možemo da vidimo na primjeru drugih reka koje su izgrađene po Srbiji da se tu ne poštuju opšte propisi, zakoni, te hidroelektrane možda i ne bi bile toliko štetne kad bi ih neko pravio kako treba. Naravno, investitori puno vole novac i u 90% slučajeva ostavljaju suvo korito reke i reke nestaju. To sam htjela te pitam. Ima ljudi koji kažu ta voda koja prođe kao sebi, ona će negdje da izađe i da nastavi. Tako je. Voda će da izađe i da nastavi, ali 3 km gde je cev, rečno korito bude ostavljeno suvo. To je akcenat vaš na tom. Tako je, apsolutno je tako. Ako i curi neki biološki minimum, on nije uopšte dovoljan da bi tu živjela bilo kakva vrsta životinje koja živi u reci. Isto da kažem da u ovoj našoj tamo Rekitskoj reci žive 3 strogo zaštićene vrste riba. Imamo ribu, žabu i rak. I da takva reka po zakonu ne bi smela uopšte da se dira. U ovom slučaju ne krivim ja samo investitora. Investitor je čovjek, kao što je on sam rekao, koji hoće da zaradi pare. Problem je... Svako bi od nas tog hteo. Tako, svako bi hteo da zaradi pare. Problem je ko je njemu izdao, ko je njemu potpisao građevinsku dozvolu, jer njemu u građevinskoj dozvoli fali baš taj papir od Zavoda za zaštitu prirode. Tako da ne možeš vi da gradite kuću, da vam neko da građevinsku dozvolu, a da umeđu vremenu preskučite redosled u dokumentaciji ili da posle retroaktivno tražite neke od papira kako bi se opravdali. E sad, ti si odavde. Tako je. Hoću da razvijem neke stvari ako budem u pravu, ako ne ti mi reci. Ova borba ovde vaša, u kom smislu je povezana sa Rakitskom i u kom smislu je povezana sa svim ostalim što se posljednje godinu dana i više događa, od nekih protesta u Pirotu, protesta, da ne pominjem ljude koji se pojavljaju na televiziji i govore u vaše ime i tako dalje, a vi ste ovde danonoćno. Slobodno recite svoj stav i recite ako nisam u pravu. Sad ako povezujemo sa Rakitom, i oni tamo brane svoju reku i mi branimo svoju reku. S tim što su oni njihovog investitora pustili da odradi više od pola posla, pa su rešili da mu zabrane, znači. A kod nas je slučaj da investitor nije uopšte otpočeo radove. Mi kad smo saznali da postoji građevinska dozvola izdata za našu reku, ja sam došao, pitao moje ovde meštane i seljake da li su upoznati sa tim, oni su mi rekli da pojma nemaju da to tako nešto postoji. Mi smo odmah uzeli i krenuli sa peticijom meštana protiv te građevinske dozvole i ovde se od 40-ak ljudi koji žive u selu, svi su se potpisali protiv peticije. Investitor je to video na internetu i odmah je sutradan došao da ubeđuje narod kako će imati koristi od hidroelektrane. Naravno, i tad, te zime, februara 25. su svi meštani došli ovde, evo baš ovde, i rekli investitoru da nije poželjan i da ne dolazi više sa namerom da im uzme reku. Ako ima u planu bilo šta drugo da uradi, svako je dobrodošao u Toplido. Toplido je nevjerovatan turistički potencijal i ovde ima puno drugih načina gde mogu da se zarade pare. To je nedovoljno iskorišćen za sad. Tako je, apsolutno je nedovoljno iskorišćen za sad. Isto šta mogu da napomenem, kao što sam vam i sad rekao, ovde su svi meštani složni, svi do jednog. Mi imamo, što bi se reklo, naš alarm. Ako dođe do neke nevolje, udaramo zvona, seoska zvona. Svi koji nisu u planini da skupljaju seno ili da čuvaju stoku, izlaze ovdje kao što vidite na mostu. Dobro.